noću bolje vidi. Tako je mi si ova moj postala. Ne pitaj me za one kojih nema. Jer za njih sam ovde patnja. Kako cvet, tako i čovjek. Čim glavu promoli iz majke sebe stigne pritisa. Kada bih mogao da vratim vreme. Zar nije to najveća uvreda za život koji je kroz nas prošao? Nije li to najveći argument protiv Boga, sudbine? Zar sme tako nešto da se izgovori vremenu u lice? Neko bi vratio neke drage ljude. Neko bi vratio sebe sebi. Neko bi nešto uradio drugačije. Neko nešto ne bi ni uradio. Kada bih ja mogla da vratim vreme, ne bih vraćala svoje. Već vreme je vremena. Odavno je vremenu ono samo iscurelo. Trebalo bi samo da se kaže da bismo voleli da vratimo vreme. Svako ko želi nešto da vrati, da popravi, vređa sebe bivšeg. Onog sebe iz trenutka kada je uradio nešto što smatra pogrešnim. Ako smo već tada pogrešili, pa zašto bismo sebi sebe vraćali grešnog? I ako sve greške ispravimo, pa kako bismo onda uopšte postojali? Ako postoji samo onaj jedan, bez greha. Kada bih bila primorana da vratim vreme, ne znam šta bih izabrala. Da budem dete, mogu i bez vraćanja vremena. Da budem glupa za pojedine stvari i tako ih naterati da me se ne tiču. Mogu i dan danas. Vratiti neke drage ljude kojih više nema, značilo bi strgnuti ih sa nebesa. Ukrasti ih iz raja. Kako bi došli ponovo u pakao. Svi bi da se vraćaju u prošlost, ne bi li opravdali sadašnjost. Nema čovek želju da nazaduje, već samo da se pravda za sve što nije dobro uradio. Prošlosti više nema. Ostale su samo uspomene. Bledi tragovi u našem sećanju koje uspevamo da prizovemo onda kada se na nas smiluje neki vetar. Drvo. Papir. Crtež. Dodir. Glas. Ili nešto deseto. Što na sebi nosi trag.
naše prošlosti. One koji hoće da vraćaju vreme u sadašnjost, žive u prošlosti. U prošlosti su bili zagledani u budućnost. A budućnost, danas sadašnjost, nije opravdala njihova očekivanja. Nije im dala da budu ono što su sebi namenili. Što misle da im sleduje. Nikome ne sleduje ništa. Svako mora da zasluži ono što želi. Nije nama vreme krivo za neuspeh. Krivi smo mi. Onaj ko poučen prošlošću, uz veliki rad, ne otme od sadašnjosti ono što mu treba za budućnost, prokockaće budućnost tračeći sadašnjost, a pljujući po svojoj prošlosti koji želi da se vrati. Ne bi li se upisao u ljude, ispisavši se iz sadašnjosti.